Pozdrav svima, moje ime je Teodora, danas igramo agar.io. Ne znam na kom smo serveru. Da znate, u sljedećoj epizodi na mojoj FB stranici, koja će da bude u deskripciji, ću vam staviti party, tako da možete da igrate sa mnom. Ko želi. Nazvat ćemo se server kao i uvek. I krećemo da igramo. Oh, fuck. Vidimo se kad ja ovo završim. I evo počinjemo. U stvari... fuck. Vidimo se kad ja ovo popravim. I evo ljudi, morao sam da odem na Google koliko je bagano na Mozilla. To mi se uglavnom dešava. Serbian Games 2. Afrika, fora. Dobre. Prošli smo. Vidite koliko sati ujutru. Fuck. Ugledao sam se u sati po jedan lik. Malo lag. Secka. Secka. Aha, kraj mape. Hajde skupimo malo kuglice da pojedemo nekog lika. Baš. Jara. Imamo tu dosta velikih likova. Mada, možda budemo u top 10 ili barem da budemo u top 10 ako ništa. Fuck you, bitch. Lik. Evo vidite, ova većina je za 10. Ova kolika? Face punch. Ne znam koje je ovo mesto, ali čini mi se da je u top 5 barem. Beži! Koga? A ne, što ga nisam pojao? Marš! A ne mogu ni marš. Hirt, beži. Nešto mala mapa, šta je ovo? Beži. Ovo neće da odustane od mene. Beži. Nemoj da si govno. Jedine neke svoje veličine. Taman ljudi porastemo i lik nas pojede, a veličine duplo veće. Ako lik ima, brate, 200, ima lik oko 300, 400 i razdvojio se za mene, koji sam naspram njega bio dupe. Šta ste moji? Čisto fuck. Ala laga, bre. Ne mogu bre više da igram. FB stranica će bude u deskripciji. Malo mi smeta. Evo ga, manje laga, ali je izgleda server pun, tako da se vidimo na drugom serveru. Ljudi, evo nas na novom serveru, ne znam da li će sad bagovati, ali manje. Beži bre. Da se ovaj lik razdvojio nešto. Beži! Da, tako je. Pa nas je Finland. Snimamo 4 minuta. Epizoda će bude kratka zbog danas idemo u školu, pa da. Biće kraća epizoda. Ono sjedi se na ubo. Sačekajte samo sekund. Jonas, tako. Hiro Langogs. On je pet. Stajve, evo ga, počaj. Ne, Srbija. Srbija, jes. Ljudi, to je bilo to.
zato ću posle par minuta snimiti novu epizodu. Pozdrav!